Nema opasnije stvari od seoske politike i cirkulara, a ovu izreku očigledno zna i policija. Šta vam je to? Električni cirkular. Mašina od koje živim, bukvalno. Znači, sa njom uslužno završim sečenje drva, prehranjujem porodicu. Misteriju identiteta ove opasne mašine, međutim, još nisu odgonetnuli ni zakon, niti administracija. Ali je vlasniku donela mnogo problema. Za mene je to cirkular od kog ja živim. A u zakonu ne postoji definicija šta je. Niti je prikolica, niti je radna mašina, niti bilo šta kako da se ovo karakteriše. Ja drugačije ne mogu da je prevozim, nego moram na točko i za auto. Da bi se sprava za sečenje drva prevezla od tačke A do naslaganih balvana, ona mora da ima registarske tablice, saobraćajnu dozvolu i obaveznu nalepnicu. Nenadov ručni rad nema ništa od toga. Nema nikakve papire. Pa ne znam kako da ga pregleda. Odem na tehnički, ne znam u što da ga uvedu. Šta da napišu tamo? Radna mašina ili prikolica, šta pregledaju? Jer nigdje ne postoji definicija cirkular. Prema definiciji, cirkular je alat sa kružnom testerom za sečenje i grubu obradu drva. U zakonu piše da se na sva vozila koja učestvuju u saobraćaju moraju okačiti i tablice i nalepnica. U slučaju da ovo pomenuto nema takva radna mašina ili priključno vozilo, postupit će i policijski službenik to vozilo isključiti na licu mesta iz saobraćaja i protiv tog vozača podneće odgovarajuću prekršajnu prijavu. Zbog neregistrovanog cirkulara, Nenad tvrdi da se naplaćao kazni i prijeva, često i više nego što zaradi dnevnica. Ja kažem, kad me zaustavili zadnji put, reko, prijatelj, ja sam bio da zaradi na nas nekih 1000-2000 dinara, a ti će mi pišeš kaznu od 15.000. Odakle? Šta dam? Zaradim 10 dana da bi zaradio da platim tu kaznu, a šta da mi jedu deca i šta ostalo? Kazne su za neregistrovano vozilo predviđeno zakonom o bezbednosti saobraćaja od 15 do 30.000, 6 kaznenih poena i najmanje 3 mjeseca zabrane upravljanja motornih vozila. Saobraćajni policajci ipak samo postupaju po zakonu o bezbednosti u saobraćaju. Problem je pravilnik o registraciji vozila, koji nije predvideo probleme drvoseča. Ne bi najviše zgodilo da budem ispravan saobraćaj. Što se tiče saobraćaja. I odgovaralo bi mi ovo da budem ispravan, pošto radim taj posao, ozbiljno ga radim, i da prijavim firmu, recimo. Ali sezonski. Ja sam bio u biro rada i pitao, rekao, kako ja to mogu da legalizam? Kaže, ili radiš non stop ili ne radiš nikako. Kada bi znao kako, registrovao bi i mašinu i firmu. Njegov cirkular i zanatska radnja pate od sindroma FT mnogo P. Radim pošteno svoj posao, znači tu možda pitate ljude. Ja kažem da ste došli ranije, pa da smo otišli preko Morave tamo po selima, što ja znam ovo. Da pitate po selima ljude, ko seče drva, svako će vam reći neće li ovo. Čista korist od posla drvoseča je da uvek ima dovoljno ogreva zimi i loži kalorična drva. Ja mislim da je tatin posao težak, teško zarađuje, jer radi od ujutru do uveče, ali uvek ja i moj brat imamo začeparac i uvek nam roditelji omogući to što je nama potrebno. Srpski pravilnici i komplikovana administracija još jednom su pokazali da je đavo, čak i kada pošteno zarađuje, grešan pred zakonom i u saobraćaju.